Sve u svemu, moramo kad pravimo neki bilans da kažemo da je ova godina bila veoma tragična, da se borbe nastavlja u svim mogućim intenzitetima, kapacitetima, da niko trenutno ozbiljno ne razgovara o miru, a mi evo ovde gledamo svaki dan šta se događa i kao da se nekako vrtimo u krug. Znate, izveštaji sa fronta su tragični. Stalno učimo tu ukrajinsku geografiju, tako pomera se to naše znanje o Ukrajini. Ali ono što zabrinjava to je da nema tog nekog odlučujućeg prodora. Mislim, ono što također vidim to je da niko više ne govori o nekoj vojnoj pobedi. Ni jedne, ni druge strane. Znači, trenutno Ukrajinci uspevaju nekako da se održe na tim položajima. To povremeno popušta, oni se konsoliduju. I ima tu mnogo problema za Ukrajinu. Dok li će da stiže vojna pomoć, financijska pomoć, za njihovo funkcionovanje treba 5 milijardi evra na mesečnom nivou, na koliki je to novac. Mislim, to teško može da se obezbedi. A zapadni saveznici, trenutno ono ja što vidim po medijima, znači da svi se za nas bave samo olimpijadom.